čekaj, jel meni kažu doktori u bolnici, čuvaj se djece, nisu ti djeca dobro. Od malih, šćerka nije tijela. Bila, nije ona dobro bila, ali nije ovo moja šćerka, ovo nije što sad. Ja. Ona je bila mirna, povučena, svako je znao da i on isto. Na gradinu sve dobro, a moja čerka nije. Ja. Ja otišla u Dubrave, bio jedan hoda, Feris se zvao. Neko kaže da lažim. Ja sam samo što je čovjek zapisao, ja došla kući, dijete ustade. Ustade na noge i kaže, de mi kaže, kupi voća. Ja bih volila da su moja djeca dobro, nisam ni ja dobro, ja imam glasove i oni, mi sve troje imamo glasove neki. Mene se to ufati, jer oni u naglas oba dvoje, odjednom tu, samo je lakša krenu. Mevlo, ja da vas najprije pitam kako ste. Mevlija mi ime. Mevlija, ja. Pravo mi je Mevlija, ime Kolčaković, a Mevlo me zovu. Aha. Svi vas zovu Mevla, ja, da poznaju. Ja. E, tu sam godinama živila. Ja i sestra u kući bila, sestra ona je srušila oto. Tu mi je čerka bila, ja dobila holandsku kućicu. Aha. Dole ko škole. Dole sam bila, ona nije stjela dole. A tu sam dobila holandsku kućicu jer je u mene od ovoga, vidiš, oni su sad stavili tu cijel, to je sve poplava zlato moje. Eno i dole, a sam posijala krompir, posijala žita, vjeruješ li, malo kopam pa unidim u kuću, ne merem, nisam dobro. Ja nisam krompira porobila, to šiba, voda neka pogon. Ja. Znači kad god su poplave, ovdje ovo sve poplavi, jel? Eno, ono, to isto kod je uzoralo. Ja sam opštinu, pravila sam zahtjev da oni izađu da vide, da vide odkle, do sad to nije bilo. Aha. Noš. Pa je li ima neka rijeka tu nešto, potok ovdje neki? Ovdje ide ili su septičke jame, ja ne znam što je. Aha. Tu, ja zato moje, ja sam posijala krompira, ja platio jedan sa korita da se uzore, nisam ja imala. Ja. On je platio, se ono uzore dole glibanima, to se uzoralo. Ja sam to obradila, ali ti tu ja ne smijem jes. Ja, pa ne. Mora žito, zato što žito ide gor. Ali tu sama znaš, poga ne ja, može za to jes. Ja, još gore se razboliti nešto, ne daj Bože. A isto i voda, znaš kakva je voda? Mutna, mi vode nemamo cijelo ljeto, do skora nismo imali vode. Nema vode, moj sin da lijek popije. Ja, a nemate za piće tu u kući ili ne? Vode, ljudi su razdali, ja imam u kući vodu, ali nema vode. Aha. Zaustave vodu cijelo ljeto, samo ovo selo nema vode. Mi se patimo s vodom, da ti kažem, svi su se odvojili, sva sela. Od rasadina. Neko neće da plati, ja platimo svoje socijalne pomoći. Da znaš, ja odem, isprosim, moj babo nikad nije prosio, moja mati. Oni su iz Gračanice, moj babo Kolčaković, muslimanskog porijekla. Ja, vi rekao ste da su da je bio tamo najbogatiji, jel tako, u selu? Moj babo bio, on je ovdje došao u rasadine, kad mu je otac poginuo, on je pobjegao, nikad se nije vratio. Trojica braće, sestra mu umrla na ruci, Sabiha joj bilo ime. On je tu došao u rasadine, kaže, oženio sam se, kaže, nisam imao gdje sa ženom. Tetka joj prodala kravu, pa joj kućice kupila i malo zemlje i tako je on radio, ljudi ga uzimali, u najmu bio svašta, dok nije zaposlio se u konjuhu je radio. U konjuhu. I zaradio je penziju, ovdje je bila kuća jedna, ovdje. Tu je jedna bila kuća. Kit mama mu slomljena, u dolovu konju, pao što zdavske.
on je sjedio i spavao tako, tako je imao i bolove. Ja sam ga zlato moje služila, ja sam bolesna, sin umere ga obolio. On viče po cijelu noć, ja ne spavam. Ali moram ići od ta da presvučem nož. Ja, ko što kaže, roditelje, je li tako? On je meni odranio, moju ćerku, on je odranio. I pomagao mi je, ostavi mi djeca, idem stubište, perem i kopam, da bi zaradila, da bi prehranila. Eto gdje sam živjela. Ali on je to napravio, to je bilo lijepo. To je bilo lijepo nekad, ja to okrećem lijepo. U noći ja sebi okrećem, operem haljine. U kantu, nakisalim haljine, pa operem. Nisam imala ja vode, imala je sestra. Evo nisam. Pa su mi, dala mi opština vodu. Dala mi je mjesna zajednica i opština, dala mi je ovu struju. Ja. Ona je na meni. Rekla ste, je ovdje imate struju, je li dole sprovedeno? Ne imam dole struje. Uh-huh. Ne imam zato, moje to je kablo, vidi da je kablo, jednom ja, idi u kuću ja, pa ja. Vidi. Kablo, samo onako kad je to pani, osnovno zapalit da ima. Se kuću, ja. Je ovdje otpad. Ja nisam mogla, 2-3 marke ja dobijem socijalne ja. Pomoći. U mene sin pane, u ne svijesti se viče, on viče, skine se go, on pot, evo ne kaže neko da lažim. Ja. Skine se go, kaže majka gledaj, lijepo skine trenerku, gaćice, ja. Sve skine sa sebe. Viče ooo i ruči. Ja. Ruči ku vu. I rekao ste da su vam djeca bolesne, ali tako ih čijete? Eno je. U kući. Ja. Ona je stavila džemper. Djeca mi nisu dobro nikako. Nikako. Ima liko da vidi da mi pomogu. Ja bi volila da mi djeca, pa kad bi uvele ovdje živjela, da bi djeca dođu se. A po cijelu noć, pa umre svjetlost po cijelu noć. Koliko će sad ući? Sad će 3. mjesec, ja nisam struju platila. Ako kupiš metar drva, ne mereš tu uplati. Pa tako, šta ćete od 140? A nema, nisam nima. Dobila. A, nije, ja čekam da platim svoju struju. Neke, ja nju platim, ja sve darim. Ali platim svoju struju i vodu. I onda opet idem prosim. A kad uđem sve nađem, ni patri, nima, ni... Eno, onaj šporet kako ona nima osjećala. Oni su meni kupili nov zlato moje šporene, mokrivo rijet. I tako upeče, žao mi ga iznijet, on tako upeče, samo dvoje drlja, on meni ispeče lijepo. Sretna sam što sam ga imala, ali odvala, vise vratica, sad puši god plafon, on je uradio, falahin. Uradio, makar imam svoj... Ko vam je uradio ovu kuću? Selmir Hasanović, on je bio novinar, on je, jedan je čovjek stariji poslu njega, pošto zna da su mi djeca obolila. Sam bila dolu u holandskoj kući, kaže neki nas, kaže, stariji čovjek poslu. Jedan se našao iz Rasadina da pošalje makar tako da pomogne. Ko da je napravio. A da se zapalim onijem. Kako je situacija? Da se zapalim zlato moje, ono Dario, Mario, kako mu ime zlato moje, oni žena, tako mladi su oni, dolazili su. On kaže, Nino, ja sam ti kuću napravio. A svi su pomagali, on je krenuo da napravi kuću. On je bio. Da mu Bog da lijepo zdravlje i da im bude Božić. I Hrvatima, i Srbima, i muslimanima, da bude, ako bude, sretna nova godina. Pošto ja ne imam zlato moje, ja imam, evo, pa ne čujem, ne mene da zvoni dobro, a ja ne čujem dobro. Eto, uspjeli ste nam se javiti ovaj. Pomogne mi narod, ja ne mi isprosi. Svaka im čast. On zlato moje treba, meni kaže čovjek, on treba njegu da ima. Ja. Njegu. Kad ja umrem. Oni, ja ne znam kako će moja djeca žije. Ona je lijepa, tako s među kosovima. Ona je lijepa, ti bi rekla, ona nije moja otatista, plavuša. Ja sam mrka. Ali ona je plava, lijepa. Ona je iz Kamenice, otuda kod praći. Ličnu kartu, zlato moje, sve ona pali, sve. Nema gaćica. Samo ogrnula, isto uzme i ono skine gola. Ja kažem, gleda brat, u zidove ovako dođe, ali ona trči, ja. Šta čini? Ja. Ja ne znam, sve gore i gore. Neko mi dolazi u 12 sati, nešto bacao, nije kamenčić.
Kad ja pošla obuću da ono uzmem kod bolnice ovdje. Ovdje ola iz živice, ne mogu sad krivo rijeti, nisam dobro vidla. Samo sam vidla da je stan. I živice otud izleti i tamo preskoči. Vidiš onu žicu. Prebati se samo. Znači neko dolazi. No. Aha, neko vas ko pokuša onda ove uplašiti, palete, ali? Vidiš ove palete, prenijelo tamo ogradi. Možda neko htio da onese, ja, a to meni žene uzele dole prema spreči, uzele mi one palete, naš, uzele mi drvo, on je oko roka, imao i kladića, imao 160 maraka platili paletu. Kupili mi tu gdje to bila, ona krade, zlata moje, krade, krade, krade bi uzurite, uđe ti pod prozor. Kad smo se čule ovaj telefonski, vi rekao ste da vam je neko uzeo i papire, ovo što ste yes, trebali za stroj yes, da riješi. Jes, ovaj, da ti kažem, ja sam otišla u Živincevu, ličnu kartu sam, pričala sam kako sam, da bacim zlato moje ribama, kažu da je dobro. I ja sam, ovako mi tašnica, ona je velika. I bili su mi papiri, ja posla na očelniku da danem, da mi struje, pomognu da dobijem, da prinese ovaj saha dole. Kako sam ja bacila ono, tašnica je sletla, mogu rije da je neko ukru, kad sam ja vidjela tašnica ode niz vodu. I odoše i dokumenti. Izišla ja iz taksija, u 2,5 marke platiš taksi, odozgu do Živince. I ovdje ono, kiša bila, ja ne smijem zlata moje, tu je kaže neki čovjek se utušio nekad. Ja ne smijem, ja ne smijem u vodu. Pa i bolje, nije vrijedno toga. Ne smijem toga, što ja, izvadit će se opet dokumenti ako Bog da. Ovaj, trebam da dignem ličnu kartu, nije mi gotova sinu i njegove papire i svoje. Vi rekao ste evo malo prije... I ovaj... neko mi je unišao zlata moje, izgrnuo mi papire i samo mi je uzu, nije ništa odnio. Ja ne imam para, ti pravo kažem. Nije, ne mere naći para, ja ne imam. Ako... Već je samo nekad, uzelo eno ono što, je, što su mi ljudi da, oti mi Selmir dao oti papir od ove kuće, ima ono nacrta, ono, znaš nešto. Ja nacrt kuće, možda ja, sve što treba. Da se struja to ja ganjala da se prenese. Eto mi je samo odnijela. Da vas bar pomete, jel tako, ako eto. Ništa drugo. Pa joj, tuže kali su dole. Tuže kali su kantun, ovaj, uzom u 3100 maraka. Od Usman tuži, zlata moja, leke. Ja njemu kažem, nećeš otići u zatvor, podaj, nek se stoji. Nećeš se zatvorit. Jer Usman, eto vidiš i papire te da ne uvedem. Ne. A ja znam ko je, ko, do kog je ovo stalo. Ja kažu da je tako nešto učinjeno da mi pomremo sve troje. Ako ja umrem, moja djeci, ja nemam unučar, ne do Bog. Ako nešto bude. Ja imam od Almira Kolčakovića sina. Zaboravila sam mu ime. On ima samo jednog sina. Ovo samo mora njemu biti njegovo. Od bratića. Moj brat se objasio ovako isto. Nije dobro odjednom mu došlo. Objasio se. Eto, djetu sam zaboravila ime. Ma nema veze. A Nano, gdje vi nama recite malo o sebi, evo ovaj... Jeste vi odavdje rodom ili ste se ovdje udali? Kako je ja bilo? Sam, kako ja sam ovdje rodom. Moj babo tu da došlo iz Gračanice. Ja ovdje i ovdje sam se ja rodila, u Rasadinama sam se ja rodila. Ovdje smo mi živjeli, ali se babo pomako ovdje. Nije se babi svidla ovdje i on je nešto preživljavao. I on je preživljavao. Evo što ja preživljavam i on je preživljavao, zato sam mako ovdje. A rekao ste ovdje ste bili sa sestrom u kući? Ja, ona je svoje pola srušila. Tu je bilo produženo. Ona je svoje pritijepila. Kako dugo ste živjeli ovdje u kući? Živjela sam zlato moje. On je prije rata u tu kuću napravio. Ne bi ti znala rijeti. Ali bome, bila je lijepa. Ostari isan, ostari kuća, ja, ostari se, a nisam imala otkle. Ja sam bila na birovu, znaš koliko sam godina prije rata, kad sam sina svoga rodila, odmah sam se prijavila na birovu. A čistila sam stubišta, znaju mene žene, one su meni kupile špore dolu u Holandskoj kući. Ali su dolu bili Rusevi, pa sam ja sve ostavila. Sve sam ja ostavila, nisam ništa udonijela kući. To je moja ćerka dobila, a meni to ne treba.
Znaš? Ta kuća, ona je dobila jer je otac poginuo u ratu, onu kućicu. Tu holandsku kuću? Jest, to je dole ko škole. Tu sam jo bila, meni je opština dala Falahin. Da su zdravi i živi, ja sam tu bila jer ja sam se makla ovdje dole, ali štjerka nije htjela. I ona se vratila dole. Isto ljudi pokazali se da mi napravi, pa bolje mi je na svoje, jel da? Jest, jest, na svome opet ljepši. Jest. Ali ja sam htjela čovjeku da danem ključ dole iz opštine, da ja njemu danem u ruke, pa nek on doje kome hoće. Ja. Meni narod, meni svaka vjera, ljubim i da svom Dariju, Mariju, ne znam, nije ja to, moj ne čujem, nima, dobro, kako, ja, šta mi je rekao. Ja znamo da imate problema malo. Napravio mi je kuću, hvala mu, da mu Bog pa čuva njegovu porodu. Pa zna on koje prepoznaće se, I oni svi. Svi koji su mi pomagali, ja nisam osjetila, kad se kuća pravila, narod je donosio iz Priluka, iz Širića, iz Živinića, ovdolo, odnole, čak od Kalesije. Ona je hrano, ona je ovako, ona je onako, odozdo ospreče, Sanel jedan, njegova mati, on. Donese me žena 400 maraka, ja danem ovome Selmiru kupi vrata. Selmir je zlato moje, dobar. Eto, skinuli su ga, tužekali su ga, pokru, ovako, onako, svima, bijedili su ga, da je stio pokras pokrovi moje. Svaka im čast da, ima koji su pomogli, jel tako? Tako mlada ženska i on, napravio mi je tu kuću, imala sam ja 7 paketa, blokova, godinama, tražio naroda, prodao, nisam ja htjela, nisam dala. Nek stoji, nek truli ne dao. Nisam ja, ovo je meni moj babo prepisao, kaže mi, evo ti me služiš, ovo babo tebi, ovo što je ostalo, dao sam njima svima, ovo tebi dajem. A ono njoj tamo dao, djed, vidiš ima tamo zemlji, to njoj djed i rekao mi je, Milo, nemoj ljubite babo, da bi joj otila, Bože sačuvaj, to je moja dijete. I mora imati put, ali će imati put zajednički, znaš, ovo je zemlje. Jer vidiš ovog momka, on je bolestan. To je vaš sin, jel? Ovo je moj sin. Je li on stariji, jel tako? Ona je starija od njega. On je zlato moje bolestan. Svi znaju. Žene mi... Meni jedna žena dala. Rekao, daj mi, rekao, ne mogu da mu kupim. Dala mi da obuče. Patike mu dala. Nema, znači, odjeće, falim odjeće. On je bolest. On, znaš kako on baci se, razbije se osobu, potresa se bez srčanih kuća. A šta im je? Koja je dijagnoza? Šta je s tim? Vodili on je bio u bolnicu. On je prva kategorija. Nije dobro. A čega? Meni kažu, doktori u bolnici, čuvaj se djece. Nisu ti djeca dobro. Joj, sva što sam preživila. Djeca su mi, šta ću moram trpit? A nisam ja, zato moje dobro, bila sam ja u bolnici. Ja sam bila na nevroci, ja kad sam se brat objesio, stade mi mozak, nisam znala progovorit. Od tada nisam dobro. I eto što me popalo me i djeca. Ali mala... Mala sva što ste prodeverali, draga, nano. I znaš šta mi, tako kad nekome govorim, kaže to njima, kaže učinjeno. U neko ovako, u neko onako, zlatomo, ja nikad nisam sa tijem deverala, ti pravo govorim. Bila sam mlada, nikad tu nisam deverala. A šta im je učinjeno, je li nešto im napravljeno ili nešto? Tako kažu. Kažu da im je učinjeno. Ali da ti vidiš šta djeca radi. A kako su bili od malih nogu, onako kad su bili okej, sve, ili od malih nogu? Štjerka nije bila, nije ona dobro bila, ali nije ovo moja štjerka, ovo nije što sad. Ja. Ona je bila mirna, povučena, svako je znao. I on isto, nisam imala s djecom problema. On je na Šičkom dole, ja išla prosila kad je bio rat. On je upao, ja sam išla umoru. I jedan ga čovjek na rukama i šta ja znam, šta mu je tamo, odio ga u svoju kuću. Iznese ga, kaže, evo ga, kaže, majko, kaže, živ ti. Ja sam mislila, on umoru. Tako i ona isto. Ona je dole u domu zdravlja, vuku se noge. Na gradinu sve dobro, a moja čirka nije. Ja otišla,
Ja otišla u Dubrave, bio jedan hoda, Feri se zvao, neko kaže da lažim. Ja sam samo što je čovjek zapisao, ja došla kući, dijete ustade. U moje kući. Ja. Ona ustade. Ustade na noge i kaže, de mi kaže, kupi voća. Ja niste ko što kaže, ne znate im dan danas. Ne znam šta je zlato moje. Ja bi volila da su moja djeca dobro, nisam ni ja dobro, ja imam glasove i oni, mi sve troje imamo glasove neki. Znaš? Ko čujete nešto, jel ili? Glasove, što misliš i pričaš, nekom ono govori. Uh-huh. Svašta, znalo je ovdje dođe, naveče lupa ti na vrata, pripane i pobjegne. Svašta sam ja preživjela, zlata moje, svašta. Ja. Ja ne mogu policije nazvat, znaš što ne mogu? Zato što moja djeca biju zure, zovu policiju, što će im policija? Ja. Oni uzmu, a vidiš kako ubijaju. Sad da mi dođe neko na vrata, eto vidiš ko što mi je te papire. Ja. Koga ću ja nazvat? Ne mera, djeca biju zure, zovu policiju. Ja. Vi rekao ste da je cjerka kao agresivnija, je li tako, od sina? Tako ne znam se ko je gore, i ona i on, ja. Što je to je? Ne volim da lažem. A ne volim da me niko bi uzuri. Ne volim da mi ulazi iza kuće i da mi huda, ne volim. Kad ide pravo, jel da? Ne treba Nino, što će iza kuće tamo vlasti? Eto, kad pogledaš, posiješ, puste malo. Ja zovem policiju. Ja sam jednom udarila. Ne mereš, ne mereš, vidite koliko ću, kaže, istjeraj ti. Da. Pa jesam ja čobanin tvog mala. Ja. Da onaj komad hljeba, išla sam zlato, moje šljive brala, išla sam starijem ljudima, perem veš na ruke da bi donijela kuće svoju. Nisam išla krast. Ja. Nisam. Znači, ko što kaže, od davnina prosite, tako se snalazite. Eto kako su mi djeca obolila. Nisam ja prije. Ja sam, u ratu im urala se, onda nije imao niko. Ja. Komad prohe, isprosim, pa čuvam da donesem dijetu, idem od kuću do kuću, pa ako mi neko dao, ja donesem svoju kuću, pa ostavim. Da dijete ima, ona je imala djede i mu je babo i mu. I mu je babo. Davo i meni, ali ne mene sad i ne mene što sad mene moram se i ja snalazit. Ja. On je umrla i mati i otac. A vi rekao ste A šta ti kaže, joj, kaže, Belo, tada sam najviše udaru, kaže, a vidi po stare dane, ti me, kaže, služiš. Najel, zahvalnija i spala. Ja grabim svog babo, kupam i majku svoju. Stari bili, zlata moja, ne mere da prikoroti u kodu. Oboje, pa im dođem, okrećim, pa im operam te pihe, pa kad je bajram, pa i sebi. I ja sjedim, u kapu pijem, ja sam rahat kad znam da njima. A znala sam, kad meni neko dane nešto, ja vidim staru ženu, ja njoj preletim, ja njoj urodim, ja neću naplatit. Ali nisam, zlato moje, nisam znala, kad mi je brat objasio, haman, skrivila nas pameti. Dole čujem bratov glas, a nije bilo kuće. A ja vidim, šta je, Aljo, pa leti dole, nisi mu pamet. Ja dođem da uopće napoč, opet viče. Teško. Haman bila skrivila nas pameti. Pa sam bila na nevropsijati dva puta. Ljudi me svežu, nisam bila dobra. Stao mi mozak kad mi je brat, ja sam pobjegla ovdje, ali nisam više mogla, viče je me. Ja, morali ste se, ko se kaže, udaljit negdje otići. Lijepo glas, ja mom čuje, viče me, dole, a trče mi vičem, šta je, ja letim dole, dođem dole, ima nikoga. Opet dođem tu na potu, opet pomaže, viče me, ja zato sam ja to urala, pobjegla. Na to ti kaže, draga je očevina, a ja da sam znala, ne bi ovdje ni pošlo se vratila, ne bi se vratila. Da ste mogli ja ići. Što sam bula i patnje ovdje prola. Nano, draga, gdje vi nama resti, jel vama, šta vama sad treba, eto? Vi rekao ste najbitnije da vam djeca budu dobro, da se nekako smjesti, jel tako, da...
da im se pruži neka pomoć. Nema je liječenja, jel tako? Nema ona liječenja. Ima čerka, aha. Nema ona. Ona foto moje nema. I ona neće. Nije ona nikad bila kod doktora možda, ili? I bila je ona kod doktora, ona je bolesna i bila, ali nije ovako. Ni ovo, ni ovo, nisam doživila nikad. Nidi ovo nisam vidjela što je devero. U mene gotovo sam skrivila s pameti. Ni dvoje ne mogu zajedno, zlato moje. Nož. Ja sam gledala, ja gore metnem ljespe, vidiš ono gore. Ja metnem ljespe pa se gor popnim. Da malo budete sami. Ali... Znaš kako je gore lijepo. Ja metim ljespe, popiješ, ali drži, bojim se u pašću. Da ja znam, ja bi gor unišla i gor se smjerila. Ali ne ima zlato bez stepenica. Ja. Nema ništa, ali tako samo je prvi taj sprat urađen. Ja, ali sam zlato moje... Sretna sam bila, rekao, eto imaju mi sad djeca moja kuću. Nikad nisam doživjela. Ja sam rekla, nemojte meni para, ljubim vas. Nisam htjela ni pogledat. Znaš što? Jer neko kad se zauzme, on će meni urat, a ja ne znam, zato meni nisam školovala. Ja znam ako kad dobijem malo nešto parice, ja podmirim se u kuću šta mi treba. Ne znaju ljudi, oni ne znaju, ja njima ne zaomjerujem. Da su me džaba. Dok mi djecu nisu uništili. Ovu da tutnjavila i dole. Meni kaže ona hajna, što je bila viš mene, kaže moja milo, kaže u tebe tutnjavina, kaže u tebe zet, kaže i kaže sesta. Dok sam dol bila. Svašta su radili, svašta. A liva njega, on je umro. Duronja je najjači. Bubne na kuću u kamenčinu. Otuda, ovduda, svašta sam preživjela. Imala. Odošli papiri, zlato moje upo dana, nije u noći upo dana, nije ništa ukralo, samo ti papir. Pa kako ćete sad, nemate struju, jel? Koliko vam treba za priključak, šta vam treba, jel imate to sve? Eto, ja nemam para. Ja nemam, ne mogu je ja nikako uvesti. Ako mi ko more pomoći, ako ne mere, hvala mu. Hvala vam svijemo, i ko pomogu i ne pomogu. Zato ti kažem, sve što sam zlato moje preživjela, napravi budalu mi se ona da i sam bude ono što nikad nisi. Znaš, u neznanju, kad se otrijeziš ozda, uj Bože, šta je bilo. Jer dušmanin gleda sve kako će te uništiti. Prvo ti djetu, pa sad hoće mene. Ne, ali neće mu mirozo, stara, rekla sam, ako nama šta bude, ima mog Almira sin, njegovo će biti, ako nama šta bude, ja ne imam svoju unučad, njegovo je, ovo sve, valjda ako umrem, ukopat će me makar, noće se neko. Nećemo sad o tome razmišljati, evo, ajde, da vas pitam, evo, šta vam je želja onako? Šta bi volili, evo, da pored struje, jel bi voljeli još nešto, ne znam, da vam se uradi u kući ili cijeli? Volila bi ja da ona ne bude s njime, ni on s njom. Eto bi vo, znaš što? Jer nisu djeca dobro, zlata moje. Ja. Eto. Da su nekako odvojeni, jel tako? Jest. Bar na spratu ili ne Jest. Znam, jel da im se pruži? Ja ne znam, jedna kuća, vidiš jednu? Ja. Moral se ono još malo odzidat, u gor sobe dobro imaju, ali to se mora još malo odzidat i onda pokrit. Ja. I stepenice se naprave i struja razvede u tu kuću, eto. Da se nekako oni odvojim? Samo njiho da odvojim, nju i njega. Bato, a ja, meni kako bude, ja mogu i u hodniku da ti pravo, kao ja mogu i tu. Samo njiho da razvojim. Mora se pobilo da moje. Mene stao uhvati, jer oni u naglas oba dvoje. Odjednom tu. Samo je lakša krenu. Joj, daj tebi. Joj, ona jednog. Ona ne uloči jezika do neke dubi. Zato me ona ne spava. Ćoška do ćoška. Onda legni. Ona legni do napatos. I ništa.
zna, ko zna šta je s njima i s mojom kućom. Ja sam dol bila, morala sam i njih čuvati ovdje se kuća pravila, trebala sam da budem tu. Yeah. Viš kako imam dušmana, muža je šta je ubacila duša. Jer je sve gore sad i gore. Znači iz dana u dan sve gore? Sve gore i gore. Sve promjene gora od gore. Jeste li možda vodili ka doktoru, onako, evo kćerku, vi rekao ste da ona je bila u bolnici jednom na neuropsijatri. Jer ona i suje, ona sad svašta vrijeđa i mene, na primjer, a šta će moje, ja moram trpit. Ja i ono što vi rekao ste, evo, preko telefona, što je meni baš, ono, hajmo reći, toliko ostalo nekako u sjećanju, kad rekao ste da malo popričate s nekim, da bar malo progovorite. To ti je pomoć, to ti je pomoć. Naš. Jer nemate s kim. Nemaš li zlato moje, svako izbjegao i svako izbjegao i onda, šta ja znam, narod se uvuku u se, ali je tu dobro. Hvala vam Nano na svemu, evo da se više ne smrzavate, Boga mi je pohladno. Hvala na svemu, eto mi ćemo vašu priču objaviti. Nadam se da će biti dobrih ljudi koji će pokrenuti. Ja. Ima dobri ljudi i ko pomogu i ko ne pomogu, hvala mu, zlato moje. Pomogli su mi, gledaj one kuće, ljepote, ja uniđem. Tako je ono lijepo, samo što mi je to oni Sirapul. Ali imaju svoj krov, šta bi ja, oni vidu zato moje, pa narod koji, na primjer, to ne mere spavati, a ja ne mogu da spavam, kamo li drugi narod. Ali su oni dole na njivi, njiha niko u kući ne kviču na svome koliko hoće, jel tako?